Ti ljudi nisu oni kalkulirali s Bogom. Nitko njih nije pitao. Oni su ipak dali svoje živote. Možemo mi govoriti sada što god hoćemo, ali ja njim se divim i svaka im čast. Oni koji su tamo ostali, čak ni groba im se ne zna, svaka im čast. Tada smo svi krunice oko vrata imali, palili smo svijeće na prozorima. Tada se nešto događalo u našim srcima, sad ko da se sramimo biti Hrvati, ko da se sramimo ljubiti svoj narod. Čega se srami, bit ću ponosan jer sam Hrvat. Domovino, kada dođeš, osvetit ćemo te krvavo i naš barjak će vijoriti nad tvojim likom. Zauvijek ti doliči čast i nek ti anđeli služe, to ti želi tvoj narod koji za tobom suze lije. Osvetit ćemo ti krvavo. Zauvijek ti doliči čast, nek ti anđeli služe, to ti želi tvoj narod koji za tobom suze lije. Nek ti anđeli služe. Imamo svoju Hrvatsku, naša je i bit će onakva kakvi sami želimo. I nećemo nikom dopuštati sa strane da nam propisuje kakva ta Hrvatska treba da bude. Uhvatit se posla, uhvatit se sebe samoga i Boga, svoje obitelji i onoga što živiš.